Direktorka, niste još uvek u situaciji da govorite ili hoćete kažete nešto? Stigla, da, upravo sam stigla i ono što znam zaista sam čula... Pa kako se grejete vi tamo u vašoj kancelariji? Vidim djecu ispred zgrade. Ne, to nisu naša deca. To nisu naša deca, mi idemo online, jer smo i prošle godine ovo vreme bili online, znate da su sve visoke. Dobro, vi ja ćemo da razgovaramo iduće godine detaljnije. Da će, Bog. Hvala, sve najbolje.